Sivina, krčmarite. Ti vidio ovu našu krčmaricu? Moju ovu plavu? Wow, lepa je. Lepa breva. Ja, kolike svoje stepenice nikad se nećemo popeti. Ma kako bre stepenice, ma imali, ovo je pruga. Šta će onda lift na pruzi? Nije to lift, to je voz. Voz? A kuću je na skrenica najbolji. Gospođo, nije to ho, to je ključ od manastira. Ali vam je velik. Dobar dan, karte na pregled. Dobar dan. Gospodice vašu. Hvala. Prostite, sletel mi je flajček. Znate, graha sam kusala. Sram vas bilo. A karte? Jebo karte. Prostite, mogu li otprti zaveso? Ne mogu ništa da otprčeš. Smeta mi sunce. Čedu. Prostite, gospod, s kulture. Ponudite obe jabuljke. Kako bre? Fakš, ponudite obe. U redu. Ne, gospod, s kulture, zemite manju jabuku. Kako bre da uzem manju jabuku? Ponudite. Izvolite. Šimpa, iz kulturo zemi manju jabuku. Pa sam ti odmah dao manju jabuku, šta sad zajebavaš? Jedi bre. Kod nas, v Sloveniji, vsako jabolko ima 2, pa 3 kilo. Vsaka. Ajde bre, ne seri, nego jedi. Pak imate puno mesa v jabuki. Boljše da ste prodavali konzerve. Šta ti je to? Kaj? To u ruci šta ti je? A? Nož? Bre, kod nas u Srbiju, bre, ovoliki su noževi. Ni jabuku ne može da preseće s tim nožima. Pa kamo li čovek? Či kod vas Srbijen, pa crvi su toliki, a? Moj. Pa bolje da su toliki nego takvi pespoljci kod tvoji.
Gospođo, molim vas, recite malom da me ne imitira. Jelene, prestani da izigravaš budalu. Sokovi, kiki, riki. Coca-Cola ako može. Uzmite sami. Nije, budu. Oprostite, omaklo mi se kaišme steže. Da platim. Ma jebo plaćanje kuća časti. No, kaj ti sad pa to? Pa kruška, bre. Kruška. Pri nas, v Sloveniji, v Fruktalu, kruške. Ma, takšne. Vsaka. More, nemoj da jedeš govna. No, kaj pa ćeš ti da mi zabraniš, ne? Neću te, čuvaj Bože. Samo jedno. Tako. Gospod, dajte se stišati malo. Ja odlazim dostojanstveno do toalete. Ako ovako bilo ođe, još jedan red prdne, recite slobodno da sam ja. Prosim vas, gospod. Imate paloma? Ja, seveda. Da. Hvala lepa. No, zdaj vam je sad pa to? Pribizla pizdati materina.